pročitaš nešto. Znači ja sam sad plakao sve. Ozbiljno? Da. Nominacija Wanna Be Digital Awards. Pročitam. Dragi Darko. U mailu mi piše Dario Gesegi. Na ime mi stoji Dario Gesegi. I svoje ime pitali smo kako se zove napisan Dario. I napišao Dragi Darko. Bukvalno odgovaraju mi na mailu. U mailu mi piše kome pišu, brad. Ćao Darko. Šta da odgovorim sad uopšte? Hvala puno. Nisam Darko. Bro, braćo moja. Ja te zalivam vodom, znači da sam biljke imao bi 20 metara sada, znači. Izgleda koji se neko popiše opet. Obažavaj, ja nisam kriv. Ti se popišu. Koliko imaš godina? Dve. Ne znam gde si stane, ali ako čuješ, ako me čuješ, sve ti je oprošteno. Okej, ljudi, ja sam u WC-u. Dario igra igrice, kao što ste videli. Sad sam radila male prankove. Sad će ovdje budi jedan bolji. Probat ću da napravim fake govance. Da ga stavim tu. I onda ću sačekam da on ode u WC. I da vidimo kako će da reaguje. Napolje i onda kada on izađe iz WC-a staće u ovo malo govance i u ovo. Oh my god. Jedno ćemo probati da zalepimo. Gdje da ovako. Oh my god. Ovo je delo realno. Babes, stop making me fat. To je sranju, što nije u redu. Previše to volim. To je dobro za sinuse. Najdartniji ključe koji sam potegao, bre. Ovo je taj najgorj dan u životu. Ko si isto nis pustila? Šta si tu uradio? Ti si najveći intervju koji ja poznajem, brad. Šta je si još nešto? I stvarno mislim da... Daj ko ovdje, ovdje mi surlom u monotu. I stvarno mislim da je bom. Pa jesam, brad. Ovo je to mislim.
previše si realno napravio. Ovo kao zbog pandemije nećem ići na more, pa kao bar malo diskusi mora. Ok, izvini, ovo ću predaleko. Ovo ću predaleko pre dva mjeseca, vrati, s ovim vodama, vrati, prokleto. A tako da govamo dobro. What, vrati? Ovo će biti najbolji klip. Najgori klip ikada. Ok, idemo na ovaj prank. Bluetooth zvučnik. Vidjet ćete šta će se desi. Sad mala proba. Znači ono... Ja znaš imam problem u životu. To sam ja jače tebe. Uvijek vam ovdje radim. To što si ti legla na krevet, ništa neće pomoći u životu. Uo, uo si mi. Pusti me na gamujem bre, I'm a gamer bro. Sad ću fake da uzmem topljenu čokoladu i pravit ću se sam ostavila na vrat, u stvari neću. Brate, nisam, bukvalno, pa rekli da radiš glupe stvari, ja sedim ti me bulingu. Ljut sam, ozbiljno se ljut. Idi operi to. Bolestan se, još zidu. Nije mi zabavno. Stavljati nekome sranje na glavu nije smiješno. Nije na glavu, pogledaj na majici. De? Nije? Nije smiješno. Nije smiješno. Niješ ti ništa, vrati, smaraš me, niješ dobiti nikakvu reakciju. Nijema reakcije da bi prestala raš ovo. E sad nemaš klip. Začepio sam. Snimaš, goco! Mali me tihur, ovo da je stavla. Vidim kameru, Šaban je okrenula se jedan kad prema meni. Goca je troll, ljudi. Šta je bilo? Šta se ja? Što najgore babo je ovaj bluetooth. Doink. Šta je bilo? Pa ništa, da vam te zezom. Ovako čuje. I ne su zlako krenula ekran kao ja neću vidjeti kameru ovo kao. Jesi prvi izdripao? Nisam uopšte. Pa? Ni malo brat. Ti si tonk po donk. Malo se susrajde. Pogledajte ljudi. I oni su iznenađeni. Pitajte se zašto? Što pečemo? Prošti za stanu. Ova samoizolacija nas ubija. Znaš šta sam spremila ja za romantičnu večeru? Šta si spremila za romantičnu večeru? Luka. Pogledaj ko se neće ljubiti večeras. Ne, ne. Ljudi, ovo je naša romantična večera u restoranu. Iskreno bolje nego u restoranu, zato što možemo gledamo Friends. Jel ovo hoćeš da mi kaže da ja ne znam da se ljubim ili šta? Ozbiljno! Nisam ništa rekao. Ovo je kao tvoj izgovor da se ne ljubimo. Nisam ja ništa rekao. Nisi rekla svojim rečima, ali svojim akcijama. Pa nisam, šta sam rekao?
da nećeš da se ljubiš sa mnom. Mi smo se poljubili već 4 mjeseca. Svaki dan jede luk. Tako od krema kaže, ne, jel sam luk. Neko je napisao u komentarima kada ćete se poljubiti. Nikada ljudi, nikada, ovo je fake, ovo je fake. To zašto nije uvijek jela luk. I said, I'm blinding my